sad blokada, evo krenulo, pa ide. Ja sad ja vidim kako to vidi. I gotovo blokirali su jednu traku. Ne mogu da dignem točku, sad to Ti si u pola i danas! Samo se nađeš što piš! Ne napadaj nas! Ajde ga puče za Друже! Памтите, пазиш така. Да, највој да пусти. Нема пролази. Назад ја упричуваш. Не може. Малко пауза, не осеќам. Ови блокирали автопут, ја не могу да доđem.
Što si ti danas, Zvonko, na blokadi? Zato što Rio Tinto ne odustaje od svojih namjera, također mi nećemo odustati od svojih namjera. Rio Tinto kupuje i dalje po Jadru, premijerka to podržava, a mi smo tu da se borimo i da zaustavimo tu sramnu radnju. Jutros je rekla da je na korak da preseku dogovore sa Rio Tintom. Šta o tome imaš da kažeš? Pa isto je rekla i da ne mogu da oteraju Rio Tinto iz Srbije. Sad mi ne znamo šta da verujemo, u koju priču, da li će da preseku sve saradnje poslovne sa Rio Tintom ili će morati da im plate takozvanu neku odštetu. Ja lično ne znam koju priču da verujem. To su dve priče koje jedna drugu potiru. Hvala. Ovdje smo u Preljini gdje se narod skupio jer neće da trpi sve ovo. Znate kako, kada Rio Tinto bude trebao da ode, otići će tako što će ljudi ovi sa vlasti otići. I mi se svi borimo da dođemo do toga. Znači, kada ode vlast, otići će i Rio Tinto. Zato smo svi ovdje jer nam je muka više da slušamo i da gledamo sve ove laži. Borit ćemo se sve vreme i nećemo odustajati i blokadama i građanskom neposlušnošću i na sve moguće načine jer ne damo da se naša zemlja prekopava, da nam se zagađuje i vazduh i voda i sve što imamo da nam se uzima, to tako ne može. Ovaj narod je došao ovdje da bi se izborio i izborit ćemo se svi zajedno. Ide Srbije! A što se tiče dalje prekopavanja Srbije, neki moje komšije su se vratili u Balugu jer je stigao bager i buldožer u Balugu i počeo da prekopava zemlju.
Toliko o njihove riječi koliko drže. Znači ljudi su ovdje otišli, bili su malo čas tu, otišli su to da spreče to prokopavanje. Da vidimo šta hoće sad ovaj ovdje sad. A bi da je bije. Udrite ga. Kako je bilo na skijanju, brate? Mi moramo Idi desno tamo. Udarim se vrati. Kako je bilo na skijanju? Ne zaleće se, mora da prođe. Ne moram, brate, ne moram se prođe. Da će rešite problem na vodu. Ma nema veze, mi pokušavamo. Nas normalne zajebavati. Idite ispred skupštine, jebite njima majku. Idite Što će bre ti bre? Beži bre u kolenu. Mi branimo nas. Mi branimo nas. Čekaj. Šta je rekla, znači sutra u Gornji Milanovcu javni čas ekologije, nakon toga sastanak predstavnika svih ekoloških organizacija. I tu će se usaglasiti dalje odluke sporbe što se tiče Rio Tinta.